reći ću sledeće. Nikada nismo dobili informacije takvog karaktera da je Ivica Dačić pod krivičnim gonjenjem. Svako je mogo da dođe u kontakt sa predstavnicima organizovanih kriminalnih grupa, a da li je neko izvršio krivično delo, to je još jednom ponavljam predmet istrage. Taj kriterij važio za mene, onda važi i za njega. Ja u svakom slučaju nisam teo da prihvatim da Ivica Dačić bude premijer. A moje pitanje je samo jedno za gospodina Tadića danas, iako bi ih bilo, verujte mi, mnogo. A to je, gde se danas nalazi Rodoljub Radulović, zvani Miša Banana ili Miša Amerika? Ja mislim, veoma jednostavno pitanje. Boris Tadić je sve znao, imao je, kako je sam rekao, kontrolni paket. Pitam njega, pitam i vas, gde se nalazi gospodin Radulović? Dakle, mi smo pokušali da stupimo u kontakt sa gospodinom Radulovićem i mi ne uspevamo da stupimo u kontakt sa gospodinom Radulovićem. Mi imamo podatke ko se gde, kako i sa kim sastajao kao država, ali nemamo podatke kako je gospodin Radulović pobegao.